Ljudi moji, vidjeli ste šta piše u naslovu, znači pričat ću kako ja nisam odustao od frusokauta ili ti od treninga. Znači, dobrodošli svi na novi video sa vama, naravno, puteraštog gutara. Znači, ljudi moji, pričat ću vam koji su posljedice tako ozbiljnog treniranja i tako nešto da se posjeti nečemu. Da li biste nešto da se kajete ili tako nešto što ste posjetili samo trening, samo pumpanje. Pumpate i samo trening, ništa više. E sad ljudi moji, znači posljedice su naravno malo previše, znači posljedice su ko prvo non stop trenirati i non stop posjetiti to, znači šta se najviše tu gubi ili ti šta sam ja najviše izgubio, znači izgubio sam to, znači svoje, tako reći, to mlado, znači ja naravno, ovi mišići su naravno greška, znači odavno pričamo, znači ovo su samo za uspjeh i tako dalje, da ja nešto da uspijem u svom životu, jel te? I zato sam ovoliko sam se borio, to nikad nisam odustao zato što sam izgubio, znači dosta toga, znači ko prvo sam izgubio, ne znam kako davno, ajde pričat ću vam, znači izgubio sam tu volju za životom, tokom vremena sam nešto malo prepatio, malo sam bio nešto do željnosti, tako reći tu neke ljubavi i pažnje i tako dalje, što ja naravno, tad kad sam rekao da ne želim, znači da se posvetim time treningom, sam naravno samo to tražio i dobio, radio i ono, non stop, znači samo sam to naravno, dosta sad i malo sam u samoći, pošto sam, jel te, dozvolio sebi to, znači samo trening i trening, što naravno, se naravno kajem, što sam to naravno radio, jebi ga ljudi moji, svi znamo da sam počeo zbog Ariane Grande, da sam zbog nje počeo sve toga i sad, ajde ti druže, trenira 4-5 godine, izgubiš i mladost, izgubiš i porodicu i tako dalje, i devojke i tako dalje, jel ti ženu gubiš i ti sad na kraju da odustaneš, pa ko ti kurac druže, pa ti imaš i svesti brate šta si ti poslije toga radi, jel te, znači nikad ne bi odustao od ovog frusokauta, do ovog frusokauta ni za živog, znači za živog glavu ne bi, znači da odustanem, jer sam sve izgubio i sve želim jednog dana da vratim, ljudi moji, znači ono, lepo je tu neki put kad treniraš malo duže i malo ozbiljnije, lepo tu da imati neku pored sebe, devojku, čisto eto tu da bude samo tu, ali naravno svih ovih, pa ajde reći te 4 godine, u 5. godini sam pustio da mi uđe jedna devojka u život, to je naravno moja devojka, koja se naravno, nekad što sam to uradio, ajde tu čisto onako da bude tu pored mene, da budem siguran da neću izgubiti ono što svi, jel te svi želimo, porodicu i tako dalje. Naravno, tu sam tad bio ono klinac, bio sam klub ko kurac, samo sam to radio, trening i naravno došao sam do ovolikog nevjerovatnog rezultata što su ljudi su počeli da mi piše da ti koristiš hemiju, da ti ovo ono, znači TikTok mi inače to piše, niko mi više ne veruje da ja više ne, znači da ja ne koristim tu hemiju, naravno ljudi moji ja ne koristim tu hemiju, to je svih ovih 4 godine koje sam prepatio, koji sam sve posjetio treninga i najviše sam i zbog toga nisam odustao, pa koliko sam bili povrede, neke rane, neke ožici i tako dalje, ja sam opet znači trenirao, jebeš to, znači život i porodicu, znači samo trening i naravno sve će se jednog dana vratiti i sve jednog dana bit će bolje, naravno ne preporučujem tako nešto ozbiljno da se radi, da se posveti samo treningu, treba se posvetiti malo životom, život je kratak, treba malo preživjeti ovaj život, jel te, život je kratak, ljudi moji, znači nemojte posvetiti tako nešto previše kao ja, naravno za mene je zabol kurac, iskreno za život, za nešto, za porodicu, za devojku, za moju budućnost, za sve, znači samo me zanimalo moj trening i naravno Ariana Grande, koji sam naravno i dan danas ložim na nju, znači gorim sve kad je vidim i tako dalje, i dan danas ću da je ono jednog dana upoznati kad uspavimo na YouTube-u, kad pređemo 1000 subova, naravno hvala mu za 212, to smo nevjerovatno brzo prošli, znači hvala mu od srca to, znači subi se na kanalu i lajku da pređemo i to, da vratimo ono što sam, jel ti, ja izgubio. Naravno, to ima znači ono prednosti kad posjetiš nešto time, to nije loše sad. Sad neko reći, nije to loše da posjetiti treningu toliko, jer treniraš zdravo, jedeš zdravo, živiš zdrav život i tako dalje. Sve to lepo stoje, ljudi moji, ali ono iza kamere što se krije, jel te, ili ti mišića što se krije u duši, se krije jedno umiranje u sebi, jer dosta toga si željan za ljubavi, za porodicu,
znači ono svoju porodicu se zabravio, posetio se najviše treningu. Ja sam kratko vreme proveo dio vremena sa mojom porodicom i naravno porodica se naravno ne raspala, nego došla ženidba, došla ovo ono i naravno ja to nisam provedao sa tim osobama, sa mojim braćom i tako dalje, nisam provedao nikakvo vremena, samo sam gledao trening i da posjetim, da budem najjači, da budem zgodan, da budem privlačan, da mi ljudi primete da ovo nije to loše sad trenirati, posjetite to, ali naravno nemojte sad vi sebi da zabranite, neću devojku, ne zanima me porodica, ne zanima me ovo, ne interesuje me, znači samo trening, boli me kurac za sve, samo trening. Tako da tako sam ja gledao, da uradim i naravno sve jednog dana će se vratiti, doći će jednog dana svi ti lepi dani, znači sve će nam biti okej, ali opet je tu malo sumnjivo, zato što opet ću da posjetiti tom treningu i tako dalje. Lepo imati želju za treningom, motivaciju za treningom i sve to je lepo, znači uvijek se poručuje da se trenira lepo, da se živi zdravo, jer kako imate višak vremena, ako sedite kući po cijel dan, gledate porniče, gledate sve svašta gluposti, na televiziju gledate neke gluposti što naravno gledate, niko vas ne brani, dođeš lepo malo istrenirati barem 2 sata, sasvim dovoljno ljudi moji, naravno, ne znam šta da vam pričam, znači jednostavno lepo, znači da se trenira, kažem i ja sve, samo što sam ja to malo ozbiljno shvatio i ozbiljno sam posvetio time i naravno jedan čeka da mi se otvori put sa srećom vrata, ili kako se to već kaže, put sreće da mi se otvori vrata, znači jedan čeka to da mi se desi, da bude meni konačno lakše, jer stvarno lepo je znači imati mišiće, da vas ljudi gledaju, da vas primete i tako dalje, a opet nije loše, znate, ali opet brate, kad setiš se, brate, šta sam ja jebote uradio sa svojim životom? I poslije dolazi kajanje, znači dolazi do kajanje, pitaš se što mi meni to trebalo, zašto nisam živio malo i tako dalje. Znači lepo trenirati, samo onako lagano, nemojte, znači meni samo bio trening bitan, znači verujte, poslije škole, nema odmora, trening. Poslije, znači treninga, znači uvijek i sad tek, se sad trudim za YouTube, želim da uspem i tako dalje, sad non stop snimanje, trening i svako dana se u krug, koji naravno neću da se predajem tek tako lako, jer nisam ja druže cisalo veselo, neću ja da se predam i za živu glavu, sve sam izgubio svih ovih godina i sad odustanem, pada mi na pamet druže. Znači ne pada mi na pamet i vama ne poručujem da odustanete, nađite motivaciju, nađite neko smisla treninga, smislu života. Znači ja sam našao motivaciju ko prvo na neki film, na Sija, obacit vam ovdje da vidite čisto onako. Taj film kad sam gledao, ja sam mnogo filmova gledao, nisam gledao Porničiku vid, ali od tih filmova sam naučio dosta nekih vežbe. Gledao sam Bruce Lee kako radi sa 2 prsta, sa jednom rukom s lekom i sa 2 prsta s lekom. Ja kad sam to vidio, ja sam rekao ovo ću jednog dana da radim. I naravno sad radim sa 2 prstima. I naravno sve to, znači sve što sam gledao filmova, sve što sam vidio, naravno to sam želeo, imao sam motivaciju, naravno tu poslije dođe Milica da me pogura još više, da snimim za YouTube, za karijeru i tako dalje. Tako da što opet nije loše za karijeru početi, jer nije toliko loša zarada, od toga bi iskreno teo bi da živim, od toga da, volim to da radim, volim da vidjeli ste, znači, po mome klipu pišete da mi je dobar klip, zato što kao prvo dobar je, naravno, ako drugo je ekstra editovan, znači ja se uvijek trudim da editujem video, pošto to mene zanima, ja radim od srca to, naravno, jednom čekam da kupim neki jači komp, da kupim neku bolju kameru, jer moram da se odali toliko daleko da biste vi mene vidjeli zbog te stabilizacije i tako dalje, da ne pričam o tome. Dakle, koja je poanta ovog klipa, znači, ovog klipa je poanta, ljudi moji, poanta klipa jeste da se trudite, da posjetite nešto, lepo da se posjeti, ali ne toliko, da se poslije toga da se kajete što ste uradili, razmislite pre nego što nešto uradite. Ovo pričam za one mlade koji počinju, ovi sam mladi koji ima 17, 18 godine, 16, nebitno, da razmisluju da li biste trebali takav neki korak, mislim sad, ne bi svako sad počeo da snima za YouTube, za TikTok, to je nešto retkost i tako dalje.
Dakle, opet je tu ono, ne znam kako da vam kažem ljudi moji, znači retko ko bi toliko trudio, jer tu treba mu ogromna motivacija ti da bi počeo da snimaš za TikTok, za YouTube. To je ogromno motivacija ti potrebno i želja ti to potrebno i tako dalje. Ono, vi naravno ako želite to da radite, uradit ćete, jel te kao što sam ja to uradio za Milicu jednog dana da je upoznam. Jer ja ne mogu iskreno da živim bez te osobe i da ne gledam, znači iskreno, znači ja svakog dana, evo, story da vidite kako pričam, znači ono, ja haos, znači tu, ono, tako da ono, poenta, znači uzmite, razmislite pre nego što počnete, ja pričam ovo za mlade, koji tek počinju da, jel te, da počnu da vežbaju u parku, da se posetu vežbanje, da ne preteruju, da li bi hteli zapravo da uništite vaš život, vašu mladost. Znači, trenirajte onako 2 sata, uzme malo živi život, kratak je život, druže. Ja više, jel te, nisam više mlad, sad sam malo stariji, sad ću malo 20 godine. Mene više to ne zanima, zezancije, druženje i tako dalje. Ja sam to jače ostario. Ja bih ga, naravno, volio bi da se družim malo sa normalnim osobama. Volio bi da se družim malo sa nekim ljudima. Tako da ono, ja nikad nisam se ne družio sa ljudima toliko jer bio sam povučena osoba koji ste primetili da slabije pričam. Naravno sad sam se malo oslobodio jer nisam se oslobodio nego zbog te moje povučenosti pričam slabije i tako dalje da ono. Tako da ono, za sve mlade, znači jedno veliko upozorenje kad počnete da vežbate, kad počnete da posetite vežbanje ili nečega drugom, bilo šta, ako posetite nešto, razmislite ljudi moji, mlade osobe koji, nebitno da ste momci ili devojke, znači one mlade, pričam, razmislite pre nego što nešto uradite, da se ne kajete, ili ajde posetite nečemu, ali opet živi život normalnim, nemoj da propasti život koji ja, znači ono, da ne bi bio, jel te, u samoći, žeden za sve tako dalje, tako da ljudi moji, pričam za vašu dobro, znači vada sam nešto malo prikazio kako se dobije motivacija i kako vi da dobijete motivaciju. Ja se nadam da sam nešto inspirisao da počnete vi da vežbate i tako dalje. Ja se nadam da sam nekako pomogao da počnete trening, da imate motivaciju za treningom i tako dalje. Tako da ono, to bi to bilo do klipa, ja se nadam da sam nekako pomogao, tako da ono. Naravno ljudi moje, uvijek je moto, niko ne odustaje, uvijek samo napred i jače gazite, jel te. Naravno podelite ovaj video, da dalje da znaju ljudi moji za ovu motivaciju. Nadam se da će se pretplatiti na kanalu, da lajkujete i da se subite na kanalu jer to bi to bilo do klipa. Naravno sa vama je bio Edison, naravno pazite ako vas ne utera, čao! Tamo gde nas ne zna niko, priča moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Hajdemo dalje.